Samo ću se nadovezati, jer manje više sve je rečeno oko suštine. Prosto, malo smo hteli da napravimo, uslovno rečeno, otklon od tih svih ličnosti koje su svima poznate, od Jaše Tomića, Majora Bugarskog i tako dalje, Ignjata Pavlasa, jer prosto svi znamo o njima i možemo tu da stanemo na scenu da pričamo njihove govore, to nije suština. Suština je te sve činjenice i ta sva logika i to sve što već znamo, znači istorijski fakat je ono što nas tera da razmišljamo, a emocije je ono što nas tera da delujemo. Bez emocije prosto ne postoji ni tog nacionalnog identiteta. Hteli smo da pričamo, ako smem tako da kažemo, o prisjedinjavanju ljudi prosto, a ne dve oblasti ili kako god granica i slično. Nekako ljudi su nam fokus i ono što je možda i drugačije današnjoj, našoj ciljnoj grupi, srednjoškolcima, jeste ta emocija koju želimo da izazovemo u njima, jer mislim da su njihova današnja pisma, SMS, Viber, Viber i ostalo, nešto što je usledilo nakon pisama. A ta pisma moraju da osete u izvornom obliku i zašto se ona zapravo služila i kroz šta su ljudi prolazili kad su pisali ta pisma, a sve zbog nedostajanja i zbog neke potrebe za bliskošću sa svojim porodicama, narodom, komšijama, i tako dalje.